Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Clash of Srbija, sa vama je Vlada Rajnić i moj deda. Bracaca. Tako je, i danas ljudi ćemo da vam pokažemo jednu našu, to jest njegovu autorsku pesmu koju smo trenutno... Nije bre malo... to pesma, to je parodija. Parodija, kaubojske neke... Kad sam ja bio mali kao ti. Eto, znači on je gledao neke kauboje i onda sad... Ne znam da li, ali ajde ću ti kažem reći, znaš, ja nisam neki pevač. Ajde, može. A misliš ono kad je Gina plesala? Da, to. Ajde. Kad je Gina plesala u parijskom baru, naišao ti da gas izvadio pištolj. Kad je pištoljem lupno on dva, tri put po stolu, muzika je prestala jer je skino golu. Lepotu golu poželeo je da je odmah prostire po stolu. Dirao joj noge, grudi, ali Gina je vikala, miran budi. Ali Kir Douglas stezao je sve jače, a Gina je od razdi počela da plače. Preplašila se ogromnog pištolja i odmah joj narasla volja. Ali pištolj polako se prazni, a i Kirčinu i dalje mazi. Pa joj velik leki dole Božja bila, ne kaj se, jer nisi ništa pogrešila. Bravo! Tako da, to je bilo to. Ako želite još klip plus da vam ostavite like i mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav! Pozdrav!